Schade, man spielt den Blanche war den. Prvi krug ide razbadan. Šta kaj meša, kakva je slika? Ima li ko gledalo odnosno pitanje, komentarši? Poštovani gledalci, ako nam možete samo javiti u komentarima kakva je slika. Hvala se Nedine Buriću. Kaži se Nedine ekstra slika. Malo je snijeg pa onaj, ne možeš ono, znaš. Boske, hvala. Približit ćemo kad počne Adino. Sad čekamo da uđe i...